dobrodošli u još jednu epizodu LAN tutoriala. Danas ćemo igrati Agar Hrvatska. Vraćamo se u ekran Lanka. Možemo ovdje. Trebamo čekati 30-60 sekundi. Ako... Evo ga. Ne, nije fair. I on isto stavio. Znači, ako sad budem u top 10, zvaću se, kako ono, nema imena, šta već. O, Serbijan je 9. Ali to nije pravi Serbijan. Tako, mogu ja napisati Serbijan. Možda je. Pa ja sam par puta u jednoj igri sreo 3 Serbijana. Evo ga Benzema, koji je on? Evo ga Muđa. Šta je ovo? Bosna. Nemoj mi se to uključivo tijekom igre. Evo ga Marko KFS. Isuse, sve youtubere danas vidio. To je nemoguće. Šta je, Laro? Ali to nije tvoje. Pa vidi ovog budalaša. Sve ćemo se zvati. Evo ga isto ovaj youtuber, šta je ovo? Onaj Amar. Kako sam velik, znam se. Sad sam već velik, ali ovaj je veći od mene poštene. Dođi da te zakoljem. Ljudi, ja sam htio da snimam ono, tu stavim, ovdje gore stavim Agar IO i tu Agar Hrvatska. I htio sam tako da snimam. Ja bi pojeo ovoga, ali ne mogu. Sad ću ga ovaj. I koji je on mjesto? Pa da, nemoj se miješati, budalo jedna. Promijenit ću server kad me ovi ubiju. I želim da taj pukne, da ga sad rn. Idemo, pa bivamo 40 babica, a sada nemamo, zašto imamo sad više. Opa, 50, preko 50 imamo. Ajme stisni, ajde. Ovaj je napisao volim Srbija. Ajde. Ja nisam napisao ime nisam napisao. Kako dobro pjevam, ne da ste vidjeli ovo. 8. sam. Dođi Bosna. Dobro, poješće ovaj. A da ste vidjeli ušo i odmah sedi. To ne bi ni Serbijan uspio. Da sam možda uspio. I sad se neće ono... Da. I profi je... Ne znam ja kako Serbijan igra ovaj Agar Hrvatska. Ako Agario igra dobro, onda bi Agar Hrvatska igra dobro. Ali je bolje igra. Bok Haris, veći od mene. Tako, pa daj meni, pa ja sam... Opa, 6. sam. Jo, neću je, skupljaću. Se, 6.
sad ćemo opet biti osmi smo. Koji je Haris treći? Ne. Ne, zašto ste pojeli? Opa, sad je ona treća. Kro. Vajter. Joj, ne radi tastatura. Raju. A uradi ništa. A teo sam da dam bobice, daj ono tastaturu. Gdje? Evo. Nisam kao skopaški mislim. Lupio sam od stola. Ne, tu. Ne, sad sam dao, Šta sam sad uradio? Aleksej, Haris koji je četvrti. Bosna je prva. Kako? Je. Prva je. Tako se to radi. Kako velike mora sam se zamostu njega. Kako ti baš? Zabodi se u njega. Dobro, super, bili smo 6. To je za mene zadovoljstvo. Ali barem da se snijam a ja sam bio jednom. Bacio tamo bobice, ne znam. Bio sam jednom, kad mi se stavljao klip. A kad sam stavljao klip kad sam bio 5. Onda sam igrao i bio sam drugi. Bio sam 3. prvo. I onda sam se borio s nekom Srbijom, da ću biti drugi, ali Srbija je imala nekog u timu i onda je ta Srbija uzela od nekoga par kuglice, davo je na ovo duplo V. I tako ona narasla na drugo mjesto. Tako. Evo, 10 smo. Ne! Jua! Kako se tuža? Idemo. Upa, rumba. Franko. Opa, mislim, ja glup. Da je tako pojadeš na tu formu. Idemo. Aj, ako si faca. Pojedi me, ako si faca. Bosnija. Nema da te ja probutim. Franko je 9. Pa kako to može biti? Ja sad ću ja biti 10. Ne, zašto mi se to uključilo? I sad će mi neko pojesti. Spoj se. Ne, treba mi dugo da se spojim. Tako. Samo vi skupljajte. Jo ne, sad će kraj. Ne, sad će kraj života, moga života. Skupi se, siso, klika. 8, kako 8? 9. 10. Skupi se, molim te. Koje? Opala.
Sedmi ja, sad da sam ja sedmi. Ali sad trebam riješiti. Ljudi, koliko je ovo bolsno. Nemoj da se sad ona njega pojede i onda mene. Ovaj Srbin, on je 9. Ti bi bio dobar zalog. Doći vamo. Ti si gledao dvojice. Ne. Treba se malo. Svak šans. Mogu bi ja još ostati, ali treba se poslušati moju sestru. Ljudi, evo, zvaćemo se ovako, skupit ćemo dosta bobica i onda ćemo davati nekome. I onda će biti kraj. Kofs puko. Puko kofs. Joj, barem da sam sad imao 100 bobica da sve puko. Puca, puka. Wow. D&D. Puca. Joj, zeznu sam se. Evo ti sve. Evo! I mene. I to će biti to za danas. Hvala za što je ovaj video. Vidimo se nikada. Vidimo se vrlo uskoro. I lajkujte me, dijelite me, komentirajte me, lajkujte me. Ljudi, ako sam budala, stavite like. Može. Ako sam dobar, onda like. Ne. Ako sam budala, onda like. Zašto ako dislike, onda mislim da sam budala ili je glup klip. Pa onda like, ako sam budala. Bok.